Dajte dve greške. Znači, ove su kod bacanja, znači bilo je dole, bilo je gore. Međutim, ako sada ovu nogu koja je iza njega, da pomerate u nazad nego što je on počeo da pada, to jest istovremeno pomerate nogu i spuštate ruke, on neće padnu u kosu. Je normalno, da? Znači, ako uradite ovako, ovo nije dobro. To znači, on prvo mora da počne da pada, da bi mogli da izmakne nogu. Praktično treba da vam padne tu gde vam je nogu, da je. Pada meni direktno na nogu, ali nisam izmakao. Pošto ne želim da padne na nogu. Izmakne nogu i on pada. To je jedna greška. Druga greška je što uhvaćenu ruku spustite za njim dole. Znači, gledajte, uradite ovo. Ovako, da se može povući dole i da napada na drugi način. Znači, ova ruka prilikom bacanja, kad krene dole, stane tu tako da njegova ruka sklizne ovako sa vašim rukom. Drži čvrsto i probaj da ne učeš. Dajte, njegova težina uradi na osmijeku. Iza partnera. Šta to znači? Ako uđete ovako, ovako, sad ste opet došli partneru ispred ruke, a partner se okreće. To znači, ovom rukom, ako uradite, ne odete pravo dole, nego uradite ka sebi, onda okrećete partneru u ruku i on beži, naravno, napada da se desi u tačku. To znači, pravo gore, pravo dole, da vidite kako mu je kuk, drži njegov kuk, pravo gore, vidite, sve vreme sam iza njega i pravo dole. Sve vreme, tehnika i u stvari treba da iznamo. Vidite, znači, naša tela se kreću, pošto ja ne želim da padnem. Da bi ispoštovao to, uradimo ovako. Gledajte, znači kod prvog značina, partner pada ispred vas praktično, gledajte. Ovde, dole gore, ovde znači pada ispred vas. U drugom načinu partner treba padne pored vas, pod 95. Drugačiji je hvat kod rampa, znači prvi deo je isti. Međutim, sada hvatate malim prstom, palcem i bridom, tako da vam lakat bude dobe. Dole, kukuju, dobro, pa pere i dobro. Znači, da, pe, još jedan. Dobre, kukuju, dobro, dobro, još jedan. Dobre, kukuju, dobro. Znači, da bacite partnera dole, morate da uđete ovde nije dovoljno. Nemate dovoljno energije. Znači, praktično, kada uklizate prednjom nogom, samo se malo potpuni, kada uklizate, morate da poskočite i uradite ovo. Znači, uklizate, poskočite i uradite ovo. Znači, poskočite. Dole, dole, dole. Ova ruka ide tamo, ova ide dole. Tada partnerovo telo proklizava, telo on to ili ne, jer ga ova ruka drži da ne može da ustane. Znači, date partneru pokret ovakav horizontalan i ne date mu da ustane. I sila reakcija od podloge ga natera. Tako, dajte. Pravite, mi u drugom slučaju, ova ruka koja ide kod vrata, ne treba da da partneru da ustane na njegovu visinu. Znači, ako je samo sedite, da vam se hvatimo da ćemo vidjeti.
Na primjer, ako je partner niži od vas, onda nije problem. Međutim, ako je partner viši od vas, ako posle ovog dana, on ustane na svoju visinu, sada mu dure ništa. Znači, ovom rukom mu ne dam da ustane na svoju visinu, nego ga zadržim na svoju visinu. Otvoren sam za različite vrste napada. Međutim, ako krene, ja podignem ruku, mu već smeta sa neke od mogućih napada. Zbog toga on hvata moju ruku, znači ne hvata moju ruku, hvata moju ruku ovdje. Zato što ako uhvati ovdje ruku, ne mogu lako da ga... Znači, on hvata ruku koja mu smeta da bi je sklonio i da bi je sklonio. Probat ćemo iz kretanja, znači prvo hvata bez udarca, i drugu ponu sa udarca. Znači. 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 Znači.